dobro. Ja sam jako zadovoljna. Samo nisam zadovoljna kako to ide. Kako malo su spori, jel? Rekli smo, razimljamo. Mikser. Ovo će mora brzati, da. Da. A gdje stanete sada? Pa stavljam tu dole Mirošek, tu imam stan. Ali gdje? Na poradu. Deki. Po lokacije nekog hodniku. Da. One naše dole ptijske kuće na Balmevini. Da. Kuće se zna u svakom gdje su stavljeni. Napravila kafi, sad moraju i odavde tri ostaviti, da. Odavde metri. Pa smo poseban prik napravili, da vam ispunimo tu, da, tu da. Mogućnost da gradite na moj malo djece. Da, je, a dobro, meni... Sad... I ste zadovoljni? Da, sad sam zadovoljan jer imam dva sina, oni imam svaki svoj stan, tako da, da. Meni ženi bude... Na mladi ste vi, još sad djece. Da, nisam, nego... Da, ovo mi je podalje, ali tu je stanica autobusna par metri, a gore moram ići. Malo teško, da. A malo e, sam i u godinama i tako, ali strpljivo. Dobro, evo napravit će se to kad... Da. Da. Malo me muči ovaj čošak zbog... prolaza, jer ovo je gore moje, kaj se bo isto trebalo rušiti. A kad nije bilo, znate što, nije bilo tu dovoljno? Ne, da, no je čošak malo. To što ti reći, ali... kod prilaza automobilom gore, tako ili? Je, tako je, tako je. Slučajno kad bi ovu štalu sad rušili... Ma ima sad mali strojevac u tom. Ma da. A nek... Gdje vam je kuća? Tu je, na 92. Ova, znam, da ove gospođe, to mi je rekao, Tonči. Ovo je dobar kuća o kojoj smo govorili da je treba rušiti. Ovo je kuća za rušenje koja je 92, ja sam vlasnik. Valentina. Sad je plina, trebali Valentina. Su plin isključiti, ministarstvo nije poslalo račun, nisam platilo. Dođi. Cijeli ovo je račun. Ova kuća za rušenje na 95, zašto je? 92. To je na gore, do onej, kada je ova cigarina. Da, dvorni objekt, kada je ovo bijelo, već je sivo. A ovo je pored, jedna pored druge, što je? Ova dole. Je ti imaš podatke tu dvoje, ne znaš? Pa ne znam na pamet. Da. A zašto vam nismo srušili? Molim? Zašto vam nismo do sada srušili? Sad na pamet ne znam. Ne znam. Jesu riješeni imovinsko pravni odnosi? Je, riješeno. Sve ste u knjigama, sve je riješeno. Sve je riješeno. Kada ste to riješili? Ove dvoje na ovom biti pored. Pa to se sad, bilo je raščišćeno, riješeno i onda su još nekakve finese te bile. Da, da, to je zbog toga što nisu bile stvorene pretpostavke da se može rušiti to. Sad to možemo, ako je to znači. Sad čekamo, vidi samo visoko je koga, 2,83 metara. Da, čuli da. Samo za ovaj. Koliko je? 70 kvadrata? 55. Da. Da je duža, da je veća, mamo? Nije, tu je izraz za van.